Dobrodošli u serijal klipova za podršku nastavnicima u organizaciji projektne nastave i online nastave. U ovoj epizodi govorit ćemo o Googleovoj aplikaciji Google prezentacije ili Google Slides i naučit ćemo kako da napravite prezentaciju u Google prezentacijama, kako da unesete grafikon, sliku ili video u svoju prezentaciju, kako da snimite prateći zvuk uz prezentaciju, kako da održite interaktivno predavanje koristeći opcije koje vam nudi Google prezentacija. Pošto smo do sada već pokazali osnovne mogućnosti Google dokumenta i Google tabele, nije nam teško da se setimo da na istom mestu među Google aplikacijama lako možemo da pronađemo i treći jako bitan softver, Google prezentaciju. Počet ćemo od našeg Google diska. Otvorit ćemo folder odeljenja u kome želimo da se nađe prezentacija. Prezentaciju možemo zakačiti sa našeg računara direktno ovde, tako što ćemo je iz nekog foldera prevući u ovaj ovde prostor i na taj način ona će se zakačiti baš u ovaj folder. No, pretpostavimo da takve prezentacije nema, nego da hoćemo da je napravimo upravo ovde na Google disku u folderu odeljenje 4.3. Desnim klikom miša kliknut ćemo na ovu ikonu Google prezentacije ili klikom na dugme novo odabrat ćemo opciju Google prezentacije. Osnovni meniji su slični kao i u Google dokumentu i u Google tabelama. Prvo treba nazvati prezentaciju kako bi ona bila upamćena na Google disku i kako sve ono što sada radimo ne bi bilo izgubljeno. Ono što razlikuje Google prezentacije od Google dokumenta i Google tabele jeste da je prostor na kome radite ispod ovih menija koji su standardni podeljen u 3 dela. Sa leve strane vidite slajdove, u sredini vidite prikaz slajda i imate prostor da dodate beleške sa govornika, a sa desne strane možete da vidite teme koje su već ponuđene. Izaberite one koje imaju dobar kontrast, koje ne preteruju sa bojama i koje će vašim učenicima prijati za oko. Naprimer, evo ja ću izabrati baš ovu. Jednostavnim klikom ovaj izgled prezentacije primenit će se na sve slajdove koje budete pravili. U ovom prostoru možete da izmenite i da dodate naslov. Kliknut ćete u taj prostor i dodati, na primjer, naslov prezentacije. Šta bi prezentacija bila bez slika? Iskoristit ćemo meni umetanje, a zatim opciju slika. Setite se, sliku možete otpremiti sa računara, ali ajde da ovog puta pokušamo da je pronađemo na webu. Sa desne strane Google vam nudi integrisan svoj pretraživač i evo sada mi ćemo uneti ime našeg Nobelovca i Google će nam ponuditi najpopularnije slike, te mi možemo izabrati onu koja nama najviše odgovara. Meni je ova nekako draga, izabrat ćemo je i kliknuti umetni. Jednim klikom ova slika koju smo izabrali je dodata u našu prezentaciju na postojeći slajd. Imajte u vidu da sve elemente prezentacije možete jako lako pomeriti, na primjer obeležiti, a onda povući mišem kada miš promeni oblik u ovu strelicu sa 4 strane. Primetili ste da kada pomerate nešto, pojavljuju se ove linije, kao što je ova crvena. One nam služe da bolje poravnamo stvari unutar samog slajda. Dakle, ova linija pokazuje da smo zapravo izravnali naslov i podnaslov. Ako želite da budete perfekcionisti, možete obeležiti jedan, a onda držati shift i obeležiti još jedan element i povlačiti ih tako zajedno. Vidite? Evo, ove dve linije nam sada pokazuju da će se slika poravnati sa naslovom i po vertikali i po horizontali. Ako želite da povećate sliku, možete iskoristiti jedan od ovih uglova i samo je proširiti onoliko koliko vam odgovara. Recimo ja želim da ova slika zaista bude velika i onda ću pomeriti naslov i podnaslov tako da odgovaraju. Ja sam zadovoljan ovim prvim slajdom. Na isti način možete dodati audio zvuk ili neki video. Možete iscrtati neki od oblika, dodati tabelu ili napraviti neki grafikon ili već upotrebiti word art ili napraviti neku liniju. Ono što vam svakako savjetujem je da ne preterujete sa elementima jer to ne prija oku. Trudite se da budete jednostavni, elegantni i da iskoristite vizualni element svoje prezentacije, ali da svakako ne zaboravite to da suština prezentovanja nije samo ono što je na prezentaciji, već ono što ćete vi reći paralelno sa prezentacijom koju vaši učenici gledaju. Postoji nepisano pravilo da previše teksta čini prezentaciju samo po sebi izlišnom. Kažu da 1 do 2 reda, 10 reči zapravo jeste sasvim dovoljno da prezentacija i svaki slajd bude uspešan. Ako hoćemo da dodamo slajd, kliknut ćemo u ovaj prostor levo, desni klik i reći novi slajd. Pod menijem raspored
vi možete videti različite oblike slajdova koje vam mogu biti od koristi. Recimo, centrirani veliki broj, prazni slajd, jedno zaglavlje odeljka ili recimo 2 kolone. Evo, mi ćemo iskoristiti tekst u jednoj koloni za naš sledeći slajd. Ukoliko želite, ovo možete da proširite. Kada već kucate tekst u ovom prostoru, imajte u vidu da možete da iskoristite standardne opcije koje ste već viđali u Google dokumentu i u Google tabelama. Da promenite font ili povećate taj isti font. Tu su naravno pod ove 3 tačke sakriveni i drugi formati koje možete iskoristiti. Podebljano, kurziv, boje, poravnanja, nabrajanja i tako dalje. Kada završim sa biografijom pisca, ja obično volim da je obogatim, ako je ikako moguće, nečim što će im približiti tog pisca kao ličnost, kao osobu. Evo recimo da želimo da to uradimo tako što ćemo dodati video. Kliknut ćemo umetanje i video. On nam nudi nekoliko opcija. Opet pretragu YouTube-a, unos preko URL adrese, to jest linka koji ćemo iskopirati kada nađemo ono što nam treba, ili da zakačimo video sa našeg Google diska. Hajde da pokušamo da i ovde iskoristimo Google pretragu. Unećemo pojam Ivo Andrić i kliknuti pretraži. Ovde nam nudi različite videe. Nažalost, ja ovde ne nalazim ono što sam ja želeo. Zato ću ući u Google pretraživač, ukucati Ivo Andrić, pronaći video koji ja želim. Osim zbirke časova koju sada vredno rade naše kolege, na RTS-u na YouTube-u, na njihovom kanalu Kulturno-umetnički program, možete pronaći arhivske snimke koje mogu biti jako dobra ilustracija za vaše prezentacije. Ovo iz arhive Televizije Beograd iz 1962. gde nam čuveni pisac čita jedno svoje delo. No, kako da ja ubacim ovaj link u svoju prezentaciju? Iskopirat ću ovaj link gore, desnim klikom, kopiraj, ući ću opet u meni umetanje, video, ali ovog puta iskoristit ću opciju prema URL-u i ovde ću iskopirati link. Dakle, desni klik, nalepi. On je prepoznao link, zato ga vidim ovako ispod. Ja ću samo kliknuti na dugme izaberi. I evo video kao element stavljen je u moju prezentaciju, tako da učenici mogu da ga vide. Ne zaboravite da će učenicima biti prijatnije da ovo gledaju ako je što većih dimenzija, pa raširite ovaj element što više možete. Ako obeležite ovaj element video, vidjet ćete sa desne strane neke jako zanimljive opcije. Vidite, prvih 30 sekundi zapravo su špica te neke emisije o kojoj se zapravo koristi ovaj snimak. Vreme na času je ponekada previše kratko i moramo voditi računa i o svakom minutu i o svakoj sekundi, pa je jako bitno da taj neki suvišni deo videa ne gledamo i ne trošimo pažnju naših učenika koji bi možda u tom trenutku čak i postali nemirni. Iskoristit ćemo ovu opciju da pregledamo video prevlačeći po ovoj crvenoj crti i reći aha, dobro, recimo da želimo da video počne na 33. sekundi. Tu će se videti da se radi o Ivi Andriću i da je snimak iz arhive Televizije Beograd iz 1962. Ova opcija omogućit će nam da kažemo da video počne upravo od te 30. sekunde. Isto tako mi možemo skratiti i kraj videa. Recimo da ne želimo da gledamo do kraja, nego upravo samo do 4. minuta i 25. sekunde. Reći ćemo ovde da se film završava posle 4 minuta i 25 sekundi. Isto tako možemo da isključimo zvuk, da obeležimo opciju da se video automatski pusti kada dođemo na ovaj slajd u svojoj prezentaciji. Možemo izabrati njegovu veličinu, razmeru, rotirati ga i tako dalje, ali ovo sasvim dovoljna opcija. Recimo da smo na sličan način dodali i ovaj treći slajd na kome želimo da učenicima kažemo šta je njihov domaći zadatak. Naravno, u prezentaciji ne moramo pisati neki veliki tekst jer će to učenike navesti na to da ga prepisuju ili da ne paze na ono što govorimo. Njihova pažnja nam je dragocena, pogotovo kada držimo prezentaciju. Upravo zbog toga, ako im ovako nešto želimo samo da pošaljemo, a da imaju uvek, možemo da iskoristimo jednu jako zanimljivu alatku. U ovom meniju alatke naći ćete i unesi beleške govornika glasom. Ta opcija je jako korisna jer može ostaviti umesto dole napisanih beležaka govornika glasovne poruke kao beleške, što će omogućiti učenicima koji nisu bili na času da preslušaju vašu prezentaciju. Otvorio se ovaj mali prozor, kliknut ćemo na ovu ikonu mikrofona i reći recimo šta su detalji domaćeg zadatka. Za domaći zadatak treba da iskoristite Google, YouTube i uopšte internet kako biste pronašli što više detalja o životu i delu našeg čuvenog Nobelovca Ive Andrića. Primećujete kako Google jako dobro zna srpski jezik.
Umesto da sami kucate ovo, iskoristili ste opciju da tako nešto izdiktirate. Ove beleške mogu biti jako korisne vama kao neki putokaz kada držite prezentaciju svojim učenicima sinhrono, dakle kada ste i vi i oni prisutni u online času, ali isto tako mogu biti još više korisni učenicima koji nisu bili tu, da razumeju kontekst i da imaju dodatne informacije o kojima ste govorili dok ste se kretali kroz slajdove. Na kraju, hajde da vidimo kako naša prezentacija izgleda. Gore desno, osim opcija za komentarisanje koje ste već videli u Google dokumentu i Google tabeli, postoji ova opcija prikaži. Prikaži prezentaciju. Primetite da osim što imate prezentaciju pred sobom, imate još i neke dodatne alate. Pre svega vidite da se nalazite na prvom slajdu, možete se kretati kroz slajdove i na ovaj način, dakle na preskok. Jako korisna stvar. Vaši učenici mogu, ukoliko vas prate, da iskoriste ovu opciju i da postave pitanja. Kliknut ćemo na ovo i kao što vidite, korišćenjem ovog linka vaši učenici mogu interaktivno dok prezentacija traje da vam postavljaju pitanja. Vi ovde naravno možete pratiti koliko je vremena prošlo, vidite slajd na kome se nalazite, ali i prvi sledeći slajd, tako da možete da komunicirate sa publikom ili da se na brzinu podsjetite o čemu ste želeli da govorite upravo u okviru ove opcije beleške govornika. Osim pitanja, na raspolaganju su vam i vaše beleške, koje nemamo na ovom slajdu, ali imat ćemo na jednom od sledećih. Evo recimo ovde možemo odmah da vidimo naše beleške. Recimo da prezentaciju držimo u učionici, bilo da prezentaciju držite uživo i da oni ovo gledaju na recimo projektoru ili na pametnoj tabli, ili da ste podelili ekran i da ovu prezentaciju pokazujete u okviru nekog softvera za komunikaciju sa učenicima, pokazivač je jako korisna opcija, jer umesto običnog slabo vidljivog kursora nudi mnogo očigledniju ovu crvenu tačkicu koja vam može pomoći da naglasite učenicima važnost nekih delova teksta ili vaše prezentacije. Naravno, tu je i neizbežna opcija ceo ekran koja vam nudi da prezentaciju raširite preko celog ekrana, iz nje izlazite ili opcijom izađi ili na tastaturi korišćenjem dugmeta Escape. Google prezentacija ili Google Slide u originalu je takođe jako koristan softver za saradnju vaših učenika. Iskoristite opciju deljenja kako biste im omogućili da i oni zajedno prave prezentacije koje im se sviđaju. Možete im unapred definisati broj slajdova koje ćete otvoriti ovde za njih. Isto tako možete im dati i neka kratka uputstva šta treba da se nađe na kom slajdu. Setite se da je veština prezentovanja i javnog govorenja jedna od osnovnih veština koje spadaju u veštine 21. veka, ali isto tako veštine koje se na časovima srpskog jezika i književnosti, ali i drugih predmeta mogu uvežbavati. Google prezentacija je odličan softver za tako nešto.